Prije svega danas snimam klip, jedan ovako poučan i realan klip, mislim nije realan nego klip koji će opisivati šta se meni dešavalo i šta se dešava mnogim ljudima kad sa svojih 14, 15, 16, 17, to su nekako najteže godine, odu od svoje kuće. Evo ovako, ja sam 18. augusta 2008. godine napustio Bosnu i otišao u Sloveniju. Ta godina dana od septembra kada sam rekla idem u Sloveniju mi je nekako prošla, kako da kažem, bio sam zbunjen čitavu godinu i sve sam očekivao ta trenutak kada ću doći idem u neku nepoznatu državu u kojoj nikad nisam bio prije toga. I to vrijeme mene prolazilo veoma teško. Pokušavao sam da ne mislim na to, ali svaki moment sve neko planiranje budućnost, što sam govorio sa drugovima, je sprečavala ta činjenica da moram da idem iz države svoje. I hajde, eto, došao je taj august 18. i mi smo krenuli van. I taj dan kad sam prvo putovao bilo veoma lijepo, za Afrikanca, sve 18. august je bio, sjećam se, ljeto vruće. I vamo smo došli, sjećam da sam došao prvi dan da se upišem, 19. ili 20. augusta došao da se upišem u školu. I ulazimo mi sad tamo u školu, ja, otac i mati i brat. I do pedagoga, sa sreće pedagog Hrvat je bio. I hajde, tu je već meni bilo lakše, on govori, dobio si razredno, dobar razredni. I ti si visoko, treniraš košarku, rekao treniram. Ja taj mogu ja sreda igraš na jedan klub. Da se upišeš da treniraš košarku. I tu sam otišao i sad, oni mene rekli da dođe taj dan na trening u 5 sati. Sve se sjećam baš dobro. I ja odem u auto i sad taj put od mojeg mjesta ovdje do treninga, onda traje neki 15 minuta do sale, dvorane. I sad čitao vrijeme znojeca, dlanovi, novi ljudi, nova okolina, novo sve. Sad stojim ispred dvorane, prvi put, nemam pojma, da dolazi neki lik sa bijelim autom, Peugeotom, izlazi on, visoki 100, ti si taj što treba da dođe, aj vam uđi. Upadam se ja sa njim, sa njegovim sinom koji isto trenira. Hajde uđi, ja sad čekaš, valja ući u slačionicu, puna slačionica. Sad ja ulazim u slačionicu, mene svi gledaju. Znaš kako nekako čudno, ti samo šutiš, sjedeš u ćošak, obučeš se, vadiš, on se gledaju kako ćeš patike izvaditi. Šta je to Bosna, on svi misle Bosna ovo, Bosna ono. I pa mogu reći da bi taj period bio toliko dobar, hajde treninzi, ovo ono. Par puta sam se izvalio na treningu, pitaju te nešto ti ne razumiješ, pa opet te nešto pitaju, ti opet ne razumiješ, pa onda im odgovoriš, ali odgovoriš nešto potpuno drugo, što nema veze s onim što ste pitali, tako. Ja i ti 10 dana do početka škole, 1. septembra je počela škola, bilo je sve okej. I 1. septembra dolazim ja u školu, mene otac zavlači u 7 sati dole ispred, ja bio u crnoj majici, kratki rukava, pantole, dole patike neke. I sad ispred škole, samo na otac javan, šta će, znaš, ne možem reći, vidi on ja nikakav. Znaš, sve ti neobično, sve ti čudno, sve ti novo. Kao me govori, hajde, šta se skiraš, vidi kak su, tiš mi sve pošamarat ovdje, to nikakav djeca, lak kako se učeni sve neke šljompe, šmoklje. I hajde, uđu ja sad u školu, ulazim ja do pedagoga, on mene ode sad preučioncu jer. Oni su već ušli, a za kasnije malo. I ulazim ja sad, pokucan rad, sad uđeš u razred i 30 ljudi gleda u tebe, a ti stojiš pred njim i ne znaš ništa i on počne tebe predstavljati, ovo je Benjamin, iz Bosne je, iz Tuzle, novi vaš učenik, molimo, prihvatite ga, i sad ti gledaš u ljude, niti znaš koga, niti znaš kak su im običaji, niti znaš kak su im navike, oni su već prvi srednje bilo zajedno tu ti došli udri, ništa ne znaš, nekako je sve čudno. I hajde, ja sad sjedim u prvu klupu i dobio mi neke upisne listove da se upišem u školu. I onda ja sa profesorom nešto od mene počnem ispitivati, kako si, šta radiš, odakle si, na njom počnem odgovarati tam van. Kad dolazi taj isti direktor i kaže, nije on, mogu ja njega uzeti iz razda, on nije trebao ovaj razda, bude trebao drugi razda, mi smo njega zamijenili s jednim drugim Bosancima što isto došao tad. Meni staviti u drugi razred, se ulazim ja u drugi razred. Još gore, taj razred, tu razrednik, neki Just je bio dobar čovjek, tek kasnije sam skopio da je dobar. Ulazim ja tu, sjedam, nije bilo mjesta, ali me staviš jednu stolicu kraj klupa, ovako.
ono, izgubljen čitav. Sutradan dobili smo raspored, ja nemam pojma, sutradan već sam idem u školu sa busem. Sad ja ne znam gdje treba izaći, ništa, ja sam išao prve 2 stanice na glavnu stanicu. I od sad te glavne stanice sam išao 15 minuta do škole, a mogao sam izaći kraj škole, ja nisam dao tu da je to ta stanica uopšte, nisam dao ništa. Izađi njima iz busa, sad idem za trojicom neke djece, pratim njih u školu jer ne znam grada, ne znam ništa. Mislim, ne mogu reći da ne znam, vodili smo je roditelja, ja to malo vidim, ali ne možeš ti to zapamtiti ništa. Idem ja sad za njima i oni su, ko mene sjećaju se od juče, evo onaj Bosanac, i ko će od mene da pobjegu, znaš, će neki iz grada, ali ništa, nismo je mogli pobjeći, ja sam se za njima išao i dođem do škole. Slazim ja u školu, ja zapisao sebi na mobitel, koji je broj učionice, ulaziš u školu, velika škola, 4 spretala, i gimnazija zajedno, ja gledam na ljudi, mene svi gledaju novi, ja sam hodam. Dođe onda do kako se zove, učionica 209 čim bilo, treba matematiku imati, ja tu sad stojim kad dolazi jedan do mene, Slovenac. I dolazi on do mene i pruža meni ruku. I pruža meni ruku, a meni ko nešto, ja sam skoro to reče sa mnom. Ovo je rekao, šta sad tobom? Kod može ajde da sa njim sjedim tamo, rekao, šta, kaže, samo ime, znaš, zove se Samo. Pozdrav za Samo, ako bude gledao ovaj klip, onda će pogledati nekad moj neki klip. I tako, aj tu sam bio išao sa njima, par fazona sam tu im prosto, ajde, malo se smijali, ali opet nije to, razumiješ? Jer, oni imaju neke svoje za Afrikance, ti tek učiš novi jezik, novo sve. Nemaš neke... Mogu reći da je to sve nekak na neki način interesantno, ali koliko je interesantno, toliko isto ne valja. Jer ljudi te gledaju, novi si, ne znam, nekako imaš neki osjećaj da im smetaš. Što misliš, nešto tam šapuću, par puta se desilo, ja dođem, sedim pro učionicu i sad četvorca, tam sedi nešto šapuću, pa šapni, sve ti kontaš sa od tebi nešto pričaju. Se gledaš da budeš najbolji, gledaš da kako ćeš se obući, da dolaziš lijepo, obučen u školu, sve da gledaš jer šta god da se desi, u razredu govorit će, ako ostaviš na početku pogrešan dojam, nije samo u školu, nego bilo gdje, ako ostaviš na početku pogrešan dojam, misli će od tebi da si neki klošar, šta god da se kak budu problemi dešavali, ti ćeš biti kriv, za sve ako nisi kriv, razumiješ. Gdje se isto desilo, ja zakasnije u školu, upala 2 i sad, engleski smo mi imali, ja mislim, ne znam. Zakasno ja sad i nisam smio ući na čas. Došao sam prvo učionicu, 10 minuta sam zakasnio, nisam smio ući na čas, nisam išao nikako na taj čas, bilo me stid, nisam znao kako se kaže na slovenski, izvinite što sam zakasnio. Jer ja sam malo bilo stid na početku, kad baš ništa nisam znao slovenskog, bilo me stid ikako komunicira s kim. Jer kad vidim da neko progovori samo bosanski, odmah mi lakše bude, onako većinom svi slovenski pričaju, iako te razumiju. I to bilo nekako malo zafrikano, ali hajde, evo sad je sve, hvala Bogu, lijepo, onda kasnije prođeš kroz tu fazu, neko onda dolazi ta druga faza kad već upoznao si ljude, oni se malo na tebe navikli, ne gledaju te više sa strane, gledaju te ko svog. Već onda kasnije faza ona dolazi kad počinješ ti njih zafrkavat, ti njih omalovažavat, neke glupane, koji su tebe omalovažavali isto tako i tako ti, jednostavno ulaziš u neku rutinu, kasnije bude sve lakše i sve bolje. Hvala Bogu, evo sad mi je koliko toliko lijepo, ipak, iako je najljepše kod svoje kuće sa svojim ljudima, ali eto, ne mogu se žaliti da mi je ovdje loše. Eto, to sam htio samo da kažem, jer znam da ima dosta ljudi koji su morali da napuste svoje kuće, svoje ljude, a te su najteže godine, 15, 16, 17, pa 18. Već u 19. se malo sazrio, najgore 15, 16, 17, to kad napustiš svoje ljude, jer tada su tebi prijatelji sve u životu, tvoj kraj ti je sve u životu, drugovi, cure i tako. Eto, nadam se da ste me shvatili šta sam htio da kažem, ako ništa nisam, mijenjate me šta shvatiti, to je samo priča bila, jer i Logan je snimio nešto ovako, mada on govorio, nije ništa konkretno govorio šta se njom dešavalo, ja sam malo rekao šta se meni dešavalo, i eto, i gledajte ove moje klipove, i šta da kažem, eto, nadam se da će nekad neko da objavi moj ovaj klip negdje, da bude imao makar 2000 pogleda, pregleda, viewova, i tako. Ćao!